Šta je ovih dana postalo zajedničko za Kruševac, Vlasotince, Kuršumliju, Trstenik? Tačan odgovor je vanparlamentarna Srpska stranka Zavetnici. Ako se pitate zašto, i tu postoji odgovor, učestvuju u formiranju lokalne vlasti. Saradnja sa SNS na lokalu predstavljaće spoj do sada urađenog s onim što je potrebno da se uradi. Ne tretiramo lokalni nivo kao poligon za eksperimentisanje, naprotiv, veoma uvažavamo potrebe i političke posebnosti koje proizvodi lokalna svakodnevnica. Tako da to ne služi kao uvertira za saradnju na republičkom nivou. Mislim da nije dobro da sve merimo i definišemo u odnosu na državni nivo. Spekuliše se da će liderki partije Milici Đurđević-Stamenkovski biti ponuđeno ministarsko mesto. Ona tvrdi do sada nije bilo razgovora na tu temu. Ja sam jedan, ni to nije neka tajna, jedan od onih ljudi koji uvek Zavetnik je video na istoj strani sa radikalima, kako god se zvali, naprednjaci, socijalisti, radikali. Niti mi je neko iznenađenje što oni evo, gotovo svuda po Srbiji ulaze u save sa naprednjacima. Uće, verovatno, ako su opet potrebni, ući će i na republičkom nivou. Zavetnici su dugo, ako ne i od početka, u vrlo bliskim odnosima sa SNS-om. Nakon ovih izbora taj čip je iscrpljen. Kao što smo videli, oni cenzus nisu prešli ni u Beogradu, niti na Republici. Možemo da očekujemo sada dodatno i formalno približavanje Zavetnika SNS-u i ulazak u vlast u ovim pojedinačnim opštinama gde imaju odbornike, ali verovatno je moguće da će toga biti na republičkom nivou u nekoj formi. Da se vratimo na 31. decembar, kada je predsednik Srbije Aleksandar Vučić pohvalio Đurđević-Stamenkovski. Imate još talentovanih ljudi koji nemaju velike partije i koji bi još morali da napreduju u svom znanju političkom i verujem da će ovo prihvatiti kao moj istinski, iskreni, dobronamerni savjet. Ja bih mnogi od tih ljudi voleo da sam video u SNS-u, nažalost imaju neke druge stranke od Milici Đurđević do mnogih drugih, dakle. Đurđević-Stamenkovski tada je poručila da joj pohvale imponuju, ali isključuje da će preći u SNS nekoliko nedelja kasnije. Stojim iza svake reči protiv rada SNS-a, ali ulazimo u koaliciju, poručuje liderka Zavetnika. Verovatno su mu potrebni zato što da ne bi potpuno propali, znate, jer nisu ušli u parlament, ovako može i pridrži još malo živima, opet sutra može nešto da iskombinuje na nekim izborima, da glume opet neku. Trebalo bi nekako da počnemo da sagledavamo taj ekstremno desni spektar kao prirodni deo radikalnog načina, radikalne politike i radikalne ideologije. Čak i ako su formalno, kao što su sad bili nekakva opoziciona lista, ti ljudi će uvek biti bliži Aleksandru Vučiću. Imamo i nove grupacije koje su izrasle iz ovih izbora. Mislim da Nestorović će pokriti ljude oko njega. Te grupacije sada će zauzeti one pozicije koje su imali Zavetnici, Dveri, Šešelj, kao jedna izražena nacionalna opcija koja kao kritikuje vlast, ali tu je. Irena Štikovac, Televizija Nova.